drugi pevači zaista vole scenu. Ali tebe scena voli. To je tvoje prirodno stanje. Moram da mnogo hvala. Prosto, prosto sijaš. Tamara, prvo da vas pohvalim, izgledate fenomenalno. Hvala. Mislim da biste češće trebali da nosite miniće. Hvala. Koliko, trudit ću se. Koliko vam često muškarci udeljuju komplimente na račun fizičkog izgleda? Pa, dosta često. Dosta često udeljuju. Pa, mislim, ono, kažu, baš si lepa žena, lepo izgledaš. Ali dobro, to je ono sve. Mislim, ja to normalno. Ništa ja tu sad nešto ne pravim famu oko toga, zahvalim se kulturno i to je to. Ja znam da ću noće zaspati, od ružnih reči se sakriti, glavu na tvoje rame staviti, neću se buditi. Evo, pevali ste sa kolegom, sa njim inače nastupate, jel' tako? Jeste, sa njim nastupam, sa njim radim, da. Mi imamo naše neke pesme koje nas dvoje zajedno pevamo, to su ovi narodnjaci, oko što ste sad čuli. To volimo nas dvoje da pevamo zajedno. Inače, mi imamo pevača koji peva sa mnom neke onako malo urbanije pesme i to, a on je tu ovako za ove narodnjake i te duete što su narodnjaci. Meni treba ljubav i tvoje poštenje. Meni treba tvoje poverenje. Interesantan je slučaj, ja te god radimo i ljudajem. Kad go pita ludata, nije, rekao, slobodno je. Ona kaže, šta mi to radiš? Pa rekao, da zaradimo više bakšiša. Tako. Evo, pošto se, da kažemo, pevanjem bavite od skoro, proteklih 8 godina. Da, relativno. Da li se možda pamtite neki veći bakšiš da ste dobili za neku pesmu? Pa, da, pamtim. Došao je čovek na moj nastup, već onako pred Bajron, ti kaže, ja te molim samo da mi otvoriš jednu pesmu od Zorice Brunce, ponovo se sunce umiljava zori. Ja kažem, ali Fajron ti je. Pa nema veze, ja plaćam za tu pesmu koliko god. I došao je čovek i dao mi je 200 evra, kaže, ovo je za tebe, samo za ovu jednu pesmu.